Malo ću da kažem o ovoj temi gde stalno čitate naslov. Ako ti neko kopa jamu, ti od toga napravi šta? Da li je to moguće? Znate kako se kaže u narodu? Ko drugome jamu kopa, sam u nju upadne. Ja kada sam bio u srednjoj školi u Rakovici, sa nama je bio jedan mladić koji je stalno mislio da mu neko nešto krade iz ormana u internatu. Ne misli se to neke velike stvari, nego tako, imao je čokoladu, kekse, kolača, suvi batak ili šta ja znam. I on je uvek nešto sumnjao da mu neko iz sobe nešto uzima. I on je odlučio da spreči takav način ponašanja i krađu i onda je na bravu stavio niski napon struju, dakle ne visio, niski napon, da taj koji stavi ključ da ga trgne i da se on seti da ne radi to. I on je to montirao i ništa, oko toku dana mi ne zna, niko od nas nije znao. Uveče je on bio prvi koji je došao i stavio ključ i to ga je malo udarilo i sam je upao u nju. E sada, sećaš Miki ko je to? Tako, evo, on je svedok da je to bilo tako. Dakle, tačno je to da se ko kopa jamu drugom, sam u nju upadne. Ali da li ima da neko kopa drugom jamu i stvarno mi upadnemo? Jel imate jame koje su vam ljudi kopali? Znate, bio jedan stari bunar, presušio, i gazda imao jednog magarca stari, i taj magarac upao u taj bunar. I kad je gazda, domaćin, to video, on je pokušao da ga izvuče i upotrebio sve moguće tehniku i konopce i zvao komšije, ne mogu da ga izvuku. I onda je on rekao komšijama, znate šta, on je stari magarac i ovako već puno ne vredi, daj da ga zatrpamo peskom i da se završi posao. I oni su bacili zemlju, pesak njega, on je u početku jaukao, vikao, tražio za pomoć, ali kasnije ućutao. Da bi posle tog bacanja peska u bunar, u jednom momentu se magarac pojavio. Vi znate možda tu priču kako su oni bacali, on je stresao taj problem i gazio po tom pesku i odavde se pojavila glava, skočio i otišao svojim putem. Znate, u životu ljudi bacaju na nas pesak i kamenje i sve ono što ne valja, drvlje i kamenje, kako to mi kažemo. Priča ova kaže, samo stresi sa sebe i gazi na to, pa će ti to biti neka odskočna daska. Dakle, svaki od naših problema je odskočna daska. Možemo da izađemo iz najdubljih bunara tako što nikada nećemo stati i odustati. Otresite nevolju za sebe i napravite korak napred. Kako ćemo tu jamu koju nam ljudi kopaju da upadnemo, koja je blatnjava, koja je vlažna, koja je puna prljave vode, zagađene bakterije, virusi, smrdljivo, sve ono što ne valja je tamo, oni nas guraju to i u stvari pokriju, znate, onako da se ne vide ta jama i mislimo da je to sve u redu, gazimo po traju, po granju i upadnemo. Kako to smrdljivo, bolesno, virusno, gadno, neprihvatljivo, neatraktivno, da mi pretvorimo u bazen. Hajdete da vidimo ili ima takve šanse. Napraviti od jame bazen. Ja ću obraditi 4 jame. Ima puno jama u životu koji nam drugi kopaju. 4 samo jame. Prva jama je ogovaranje. Predmet ogovaranja obično su loše vesti. Da li si čuo da se posvađa sa ženom, istukao je ženu, razvode se, izgubio posao, dobio otkaz, proneverio neki novac i tako. Jesi čuo? Meni kad kažu da li si čuo, ja obično kažem da, pre tebe još. Znači ima još ko je brži nego ti. Zašto ljudi ogovaraju? Zato što su u stvari nemoćni. Nemoćan čovjek ogovara. I onda kad on ogovara, on se osjeća moćnim. U kom smislu se osjeća moćnim? Zato što smatra, prvi sam čuo, poznajem stvari, veoma sam iskusan, imam rešenja. Osjeća se moćnim i pokušava da to čini. Dakle, ogovaranje. A s druge strane, ako je drugi aspekt u pitanju, onda je to neko rasterećenje u životu. Znači, kad ogovaram, pa što više pronosim lošu vest, tako neka mu bude. I onda se čovjek misli da se rasteretio. Cilj ogovaranja je dobiti istomišljenika, navijače, kao na Facebooku i na Instagramu, da imamo navijače. I onda što više ogovaramo i ljudi se s nama slažu, da, tako je, samo nemoj nikom da kažeš, znate za to, samo ću tebi da kažem, nemoj nikom da kažeš, mi dobijamo istomišljenike i na taj način osjećamo se moćnim, osjećamo se da smo pobedili nekoga koji nam se ne sviđa i koji je za nas neka vrsta neprijatelja. Dakle, to je jama jedna, ogovaranje. U Starom Zavetu jevrejska reč koja se prevodi kao ogovarač, tumači se kao osoba koja otkriva tuđe tajne, hoda uokolo i priča priče
odnosno svojom pričom želi da pokrene skandale. Znate, možda i postoji delić istine, ali te priče tako prave jednu veliku priču da uskrivljuju to, pa kao gluvi telefona se igraju. To je smisao jevrejskog izraza u Starom Zavetu za reč ogovarač. Dakle, ogovaranje je smrdljiva, bolesna, bakteriološki virusno jama koju nam drugi kopaju. Jeste bili ogovarani? Da li neko misli da ga niko nikad nije ogovarao? Ili ima takvih? Nema. Znači, tu jamu i mnogo više tih jama imamo u životu. Kako takvu jednu lošu, smrdljivu jamu, bolest, da pretvorimo u bazen? Evo, sad ću vam dati rešenje. Šta mi možemo učiniti sa time? Ne zaboravite da je grozno to, da je to blatnjevo, da je to smrdljivo. Šta sad radimo sa time? Prva stvar, da bi imali bazen, bazen mora da ima beton. Znate, čvrstu ogradu, to nije zemlja, nije porozno. To je beton, pa onda se stave pločice da lepo izgleda, pa onda ima cevi da odvodi vodu ili cevi da dovodi svežu vodu. Onda je tu je hlor da sačuva od kvarenja, mirisno da bude. Dakle, bazen nije samo da imamo osjećaj da se možemo kupati, nego nam je prijatan osjećaj i topla voda da bude i da je mirišljavo i osvežava nas. Dakle, to su sve elementi za bazen. Kako ono prljavo da bude ovo dobro? Prva stvar, da bi osjećali svežinu u toj jami, prva stvar je moramo ignorisati ogovaranje. Kad sam bio mlad, to mi je bilo jako teško. A sada, to ja malo lakše uradim, Zdravko nije tu, ali njemu sam dao savjet davno još kad smo rekao, slušaj, kad te tako grunu na tebe, ti samo, to ti je kao tsunami, znate, tsunami, nema šanse da se ti boriš sa tsunamijem. Samo se skloni, zaobiđi, daj žmigavac. Prvi savjet da bi jama smrdljiva postao bazen jeste ignoriši tračeve. Solomon kaže, nemoj se brzo vređati, jer uvredljivost počiva u nedrima bezumnih. Ako si bezuman, mi kažemo bez mozga, znate, to je malo više srpski izraz, bez mozga, ne razmišlja. U nedrima te osobe šta? Šta kaže Solomon? Molim? Uvredljivost. On kaže uvredljivost, ne kaže da ogovara, nego uvredljivost. E sad, to treba malo ojačati, s godinama to dolazi. Meni su isto dali ovaj badge, napisali su seniorski domaćin, ja bih kazao srebrni domaćin. Znači, ima prednosti kada se dobije seda kosa i dobijete besplatno ovo, pa besplatno ovo. Ima prednosti, popust na bazenu i tako dalje, se kupate. Znači, Solomon kaže uvredljivost, kad je neko jako uvredljiv, to je bezumno. Ignorisanje oni koji vam kopaju jamu zato što vas ogovaraju, jeste prva stvar, dobit ćete svežinu, svežu vodu. Jesi čuo? Ma čuo i nisam čuo, ovde ušlo, tamo izašlo. To je svežina. Zatim, druga stvar koju treba da uradite, to su vam cevi koje će vam dovesti svežinu, odnosno dobru vodu i dati sigurnost, beton i pločice. To su, treba razgovarati sa osobom koja proširuje trač o tebi. Jakov kaže, svaki čovjek treba biti brz slušati, a spor govoriti i spor srditi se. Znači, Jakov nas lepo savjetuje, napravite vi zid lepo, nemojte da bude porozno i da zemlja se samo roni, blato i sve, nego zidove, lepo pločice, odvod, dovod, promenite vodu, osvežite, ignorišite, razgovarajte, neće da sluša, vi samo napravite beton okolo i ogradite se. I tako ćemo napraviti sebi bazen. Druga jama koju nam ljudi kopaju jeste osveta. Interesantna stvar, kao u drugima pričamo, mnogo je lakše pričati, zar ne? Ali to i mi radimo, ne zaboravite, usput da i tako razmišljamo. Jama osveta. Platit ćeš ti meni, to još mi kažemo, doći ćeš ti, dolijat ćeš ti, na krivini ću ja tebe uhvatiti i tako dalje. Ne kažemo mi to uvijek na glas, ali to mi mislimo. Znači, pravimo plan za osvetu. Znate o čemu se radi? Ja se sećam, neki od vas i znaju ta imena Maksa, pokojni naš brat iz Kamenice. Jednog dana, deda Isa, sećate se deda Isa Lazića, on ga sredne, Maksa kaže, šta je, nešto si mi bled, jesi ti bolestan, o čemu se radi? Kaže, Iso, ti si moj prijatelj, ja ću ti reći, ima tu jedan, a taj naš Maksa, on je bio majstor, imao radionicu, zarađivao sve i pozajmljivao je pare ljudima. Znate da je pre to bilo, ne ideš u banku, nego ideš kod komšije da pozajmiš.
I kaže, jedan čovjek mi je pozajmio, vraćao i onda uzmo veću svotu i ne vraća. I ja ga upominjem, ali on mi ne vraća dug. I znaš šta? Rešio sam da ga ubijem. U onom momentu, kaže, imam lovačku pušku, spremam se, ubiću ga, tebi samo kažem. A on, pošto je razmišljao da će ga ubiti, on ne može da spava. A pošto nije spavao, ne može, i brine se, i jedi se, ne može da jede, ne može da spava. A on postao bolestan, bled. I kad ga je deda Isa video, kaže, Maksu, pa nemoj ti to da radiš. Pa šta da radim? Oprosti mu. Lepo ti njemu oprosti, kad ti njemu oprostiš, tebi će biti bolje. I deda Maksa je otišao kući i to je bila prva noć, on je ga kazao posle 3-4 meseca da je spavao kako treba, oporavio se i bio divan čovek. Odustao je od toga. Dakle, osveta te izjednačuje sa neprijateljem. Oproštaj te uzdiže, kaže filozof Francis Bacon. Osveta te izjednačuje sa neprijateljem. Mi, kada želimo da se svetimo, mi smo u stvari isti kao i ta osoba. Istu tu jamu i mi radimo. On meni, ja njemu. I nema kraja. Samo uništenje. Bazen jeste, nemoj da se izjednačuješ. Donesi odluku da menjaš, da staviš zidove, pločice, odvod, dovod, novu vodu, hlora, da prečistiš i da uživaš u tom bazenu. Osveta nije inteligentno rešenje, ne rešava ništa, a stvara dodatne izazove. Osveta ne smiruje stvar. U 1. Petrovoj stoji, ne vraćajte zlo za zlo, niti uredu za uredu, već naprotiv, blagosiljajte, jeste na to pozvani, da biste nasledili blagoslov. Osveta nije besplatna, uvek postoji cena. To znači ne isplati se. Zato bazen za osvetu je oproštenje. Najplemenitija osveta je, zapamtite ovo, oprostiti. Najplemenitija osveta je oprostiti. Marko 11.25 kaže, i kad stojite i molite se, oprostite sve što imate protiv nekoga, da bi vaš Otac na nebesima oprostio vama vaše prestupe. Eto, kada oprostite, cevi će da se ugrade, prljavština odlazi, doći će novo, sveže i uživat ćete u vašem bazenu. A sada treća jama je laganje. Da li ljudi lažu protiv vas? Kako da ne? Laž je danas nešto što se ko dobar dan izgovara. Znate zašto se laže puno? Mi smo izvršili kao centar intervju na ovom salu i pitali ljudi zašto se laže. Jedan odgovor mi se sviđa. Kaže, laž se ne troši. Ima bela laž, ima siva laž, ima crna laž. Bela laž je kad lažete da zaštitite nekoga, nečiji život. Siva laž svoje interese lične, a crna je da nekog upropastite. Ja sam malo pogledao statistiku i kaže se da se u Srbiji laže najviše u mesecu januaru. Tada su najveći broj svetaca. Inače je osnovan klub lažova. I klub ovog udruženja se nalazi u mestu koje se zove Kovilj. Ili imamo nekog iz Kovilja? Jeste znali za to? I znate šta sam ja još pročitao? Klub lažova u Kovilju je do sada dao 2 gradonačelnika u Novom Sadu. Šta ćemo sada sa laganjem? E sad ima bele, ima sive. Bele štitimo ljude za vreme rata, jel, da ne bi neko poginuo. Siva je svoj interes. Jesi prošao kroz crno svetlo? Nisam. To je siva laž. A crna je ono koji planira strateški da nekoga upropastiš. Kako laž, ne imam vremena, sad moram da idem dalje. Kako ćemo sada tu jamu, laž, laganje, da pretvorimo u bazen? Prvo, evo, donesimo novu svežu vodu, osveženje. Molite se za njih, ali stvarno. Stvarno se molite. Ne onako uspod, da Bože, onog lažova, ajde to, nema tog ništa. Molite se za njih. A onda sprovedite cevi, dovod i odvod. Odvod prljave vode, svežu vodu donese, to su, suočite osobu koja vas je lagala sa istinom. To je dovod, odvod. A onda stavite zidovi, pločice da to fino sve izgleda, da bude čvrsto, opet ignorišite laži i optužbe.
Ako se i uznemirite, nemojte grešiti. Zadržite reči u srcu svome, na postelji svoj i ćutite. Uzdajte se u Gospoda. Reč je ovde o poverenju. Jer Bog zna najbolje i On će da sudi, a ne mi. Idemo na četvrtu jamu. To je jama mržnja. Naš poznati psiholog Milivojević, verovatno ste čitali ili slušali o njemu i čitali neke knjige, on govori, kad je reč o mržnji, o kognitivnoj trijadi, to je znači trijadi mržnje. Mi mrzimo prvo kada su neke naše vrednosti ugrožene. Znate, kad vas neko ugrožava sa nekim vrednostima, vi u nešto verujete, ta osoba ne i napada vas, a vi onda ne volite tu osobu. Drugo je kad neko nešto čini protiv vas bez povoda i razloga. I vi počnete da mrzite tu osobu. I četvrto je, čini neko svesno i namjerno, stalno vam podmeće nogu, stalno vas nešto gurka. Znate, ja sam pitao ljude, da li ti mrziš? I ljudi kažu ne. E, sada hoću da razočaram te ljude. Da li se ti gnjeviš? Da. Da li si besna ili besa? Gnjev je afekat mržnje. Ne možeš biti besan ako se ne pojavi mržnja. Mi mislimo mržnja to je ono zlo najveće. U stvari mržnja je mentalni status u našoj glavi koji proizvede osjećanja gnjeva i besa. Prvo dolazi nezadovoljstvo, to je blag nivo nezadovoljstva. Onda dolazi ljutinja, onda dolazi gnev, onda dolazi bes i onda dolazi agresija koja uništava. A mržnja je u stvari u mentalno stanje gdje smo mi tu shvatili, ovo je moj neprijatelj. I onda jedan je meni čovjek rekao, ja sam te godinama ogovarao, sam mislio da si ti jako zao čovjek, a ne poznajemo se. Eto ti sad, pa si izvinuo. Znači, kako napraviti bazen kad imamo jamu mržnje oko nas? Kako se izdići iznad tuđe mržnje? Kako se izdići? Čuli ste da je kazano, ljubite bližnjeg svoga, mrzina neprijatelja svoga. Isus kaže, ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas kunu, činite dobro onima koji na vas mrze i molite se Bogu za one koji vas gone. Dakle, rešenje da napravimo bazen od jame koja se zove mržnja su u četiri glagola. Znate kako mi kažemo u narodu, klin se klinom izbija, jel ti se tako kaže? I šta se još? Ista stvar. Znači, glagol može da izbaci glagol. Ako te neko proklinje, ako te neko mrzi, ako neko te ogovara, ti isto glagole, ali samo druge. To znači, ljubite neprijatelje. Neprijateljstvo ko neko, prema vama. Ljubite ih. To kao malo suludo, kao luci. I u ljudima, kod ljudi danas u društvu to je suludo. A vi znate šta piše u Bibliji, što ono što je pred svetom ludo, to je ono za Boga pametno. Znači, ne možemo se voditi vrednostima što ovaj svet prohomiše. Ljubite neprijatelje, blagosiljajte koji vas proklinju, dobročinstva činite koji vas mrze i molite se za one koji vas gone i proganjaju. Dakle, ljubite, blagosiljajte, činite dobročinstva i molite se. Dakle, dragi moji prijatelji, vi koji ste došli, da eto, slavimo Boga ovde kao našeg stvoritelja, koji je dao Isusa Hrista da bude naš spasitelj i Duha Svetoga koji je naš savjetnik i pomoćnik. Možemo i jame koje nam ljudi kopaju oko nas da pretvaramo u bazene, ali to je stav. To moramo odlučiti. Životne poteškoće su šanse. Ako ti neko kopa jamu, pretvori to u bazen. I zato ja imam mnogo bazena. Hvala.